Ljudi koji su sami bez porodice i prijatelja teško podnose period praznika. Ipak u poslednje vreme praznici teže padaju onima koji svesno ili nesvesno žele da stvore idealnu porodičnu prazničnu idilu po svaku cenu, a kada im to ne pođe za rukom, bivaju zarobljeni u depresivnom raspoloženju, do kog su ih dovela prevelika očekivanja. To je prvenstveno zato što za ovih malo slobodnih dana ljudi naprave gust raspored, znači da se vidim sa prijateljima, da obavim sve nezavršene poslove, da se malo i odmorim, zabavim i naravno tu je porodična praznična trpeza koja i dalje mora biti jako, jako bogata. I za tako malo vreme toliko puno obaveza stvarno stvara napetost. S druge strane, ovo je praznik u kome je porodica u centru pažnje. Mnogi moraju da se susretnu sa činjenicom da je porodična bliskost i toplina porodičnog doma negde iščezla. Prema rečima psihologa, sve veći broj mladih ljudi se žali na depresivno raspoloženje tokom praznika. To je vreme kada svi podvlače crtu, ali ne treba biti demotivisan ukoliko nismo ostvarili sve što smo želeli tokom godine, niti nerealan u uverenju da će se dolaskom nove godine naši problemi magično rešiti. Međutim, ako vam se ne ide u društvo, pa ostanite kući, pročitajte dobru knjigu, prošetajte, pogledajte dobar film, nemojte sebe forsirati. Isto tako, ako vam se ide u društvo, izađite, ako vam ne prija zabava, pa dođite kući pre ponoći. Nova godina će doneti novi list na kalendaru. Ali ako mi ne uradimo nešto po pitanju svog života, stvarno ćemo ostati razočarani. Na stari način ne možemo otvoriti nova vrata. Stručnjaci poručuju da treba da budemo realni u očekivanjima koje postavljamo u najluđoj noći kako ne bismo bili apatični i razočarani nakon nje. Najvažnije je poštovati svoje granice i mogućnosti i ne zaboraviti da uz darivanje drugih poklonimo nešto i sebi.